Nastupao sam sa filharmonijom. 2018. Sa filharmonijom, gde je bila cela vlada, velika svešanost. I ja sam pevao kompoziciju Dragana Djakonovskog Žuta lipa. I sećam se, bili su i gosti iz Nemačke, bili su iz drugih zemalja, čak iz Amerike. I aplauz je trajao skoro 15 minuta posle mog nastupa. Nisu me pustili sa bine. Taj snimak imam, daću vam ga da ga vidite. I to mi je ostalo kao zahvalnost što sam doprinao kulturi u Makedoniji. Što se retko dešava da bilo ko iz Makedonije, koji nije Makedonac, da se desi toliku čast i toliku pažnju i priznanje da mi daju. Ti si mi slao ponovo na to uvek kad je nešto interesantno, da. A tebe sam dobio različite i kasete i videokasete. Dobio si sva moguća priznanja u Makedoniji. Nijedno. Nema priznanja. Koje nisi. Sva priznanja sam dobio i sve imam kao dokumenat. Kao zapis. A retko je neko da nije Makedonac, a da dobije toliko nagrada. E sad ima, mnogo pesama imaš. Kad bi napravili neku tvoju top listu. Ja sam snimio sam, ne da kažem, nego na delu da pokažem da je... Da, snimit ću to. Snimio sam preko 780 i nešto snimaka za radio i televiziju. A to je sve i na YouTube-u sada. Ti si prošao kroz sva vremena. Bile su gramofonske ploče, pa su bile videokasete, pa su bile one kasete obične, da. Pa su bile videokasete, pa sad ovi diskovi. Svuda te ima. Ima me i to je najveće bogatstvo, moje, što parama ne može da se plati. Što nijedan pevač nema to. Kad je gostao na mom koncertu jubileju Đorđe Marjanović, donao jedno CD, Đorđe Marjanović, koji je u Rusiji bio car. Da. Kažem, imaš neko drugo CD napravljeno ili DVD? Nemam. A ja sam gledao to kao arhiva da bude. Kao što sam imao arhivu i za, kao profesor istorije. Ja sam unapredio predavanja što su moji profesori javno priznali. Ono što predajem, to gledaju na ekranu. Snimio sam Vreme plov, kad je televizija Beograd emitovala istorijske dokumente. Ono što pričam, da gledaju na ekranu. Aca, tvoj aca, koji je sve tebi trenutno u životu. Da nije on, da nije aca. Da. Ja ne bih ni došao. Sve znam. Evo pokaži ovo, šta je ovo? Tomislav Manić, Manda. Crveni rozi za vas, madam. I ova mala devojčica. Ova mala devojčica je usvojena. Roditelju, majka je rodila i napustila. Usvojena je za jednog mnogo dobrog mog prijatelja koji nije imao dece. I ja sam njoj otpevao. I ta pesma je postala hit za sva vremena. Da. Moja lična karta.